U ovoj epizodi ću vam pokazati sve što je važno da znate o uzgoju tikvica, počevši od same setve, presadnje, od vertikalnog uzgoja, kako da zaštitite svoje tikvice, kako da ih hranite i na kraju kako da od njih uzmete seme. Tikvice pripadaju prvoj kategoriji plodoreda i spadaju u one kulture koje su ovisnici o suncu, odnosno da biste imali jako dobar uzgoj tikvica, potrebno je da ih postavite na poziciju koja je osunčana, odnosno makar 8 sati sunca na dnevnom nivou. Bez obzira o kojoj se sorti radi, sve tikvice su grmovi. Dakle, tikvice se ne pinciraju, ne pripadaju zoni pinciranja, već su grmovi i za njih je potrebno ostaviti jedan veliki prostor na gredici, minimum 70 cm u prečniku do metar. Tikvice možete da sejete na različite načine, možete da ih sejete u zemljanim gredicama, možete da ih sejete na travi, evo pogledajte, ovo je uzgoj na travi, u permamodelima ili na svojim balkonima. Ako želite da ih uzgajate na balkonima, za to je dovoljno da imate malo dublji lavor, dubina minimum do 30 cm, zato što nekako razvijaju taj dubok koren i bez problema, ukoliko ih hranite tokom čitave sezone kvascema, možete i na balkonu da berete veliku količinu tikvica. Tikvice pripadaju crvenoj zoni. Prva setva tikvica počinje različito u zavisnosti od vaše klimatske zone. Sada svi imate kalendare vezano za setvu tikvica, odnosno u okviru samog edukativnog paketa izbacili smo kalendare za sve klimatske zone i za čitavu godinu, pa možete da pogledate da Primorci seju tikvice već u martu, a mi sa direktnom setvom tikvica u bašti na kontinentu počinjemo tamo negde krajem aprila. Planine ih direktno seju sredinom maja. Možete u svojoj bašti da uzgojite različite sorte tikvica, ali potrebno je da znate koje sorte su najkraće vegetacije. Pa recimo, sorta bolonjeze, dužina vegetacije je 35 dana, a sve ostale sorte su vam dužine vegetacije do 55 dana. Što znači od setve do prvog ploda će proći 55 dana. Ova priča o dužini vegetacije vam je ključna kada želimo recimo da radimo poslednje turnuse tikvica, pa recimo 1. septembra želite da uzgojite tikvice, tada ste se setili da biste mogli da pokrenete svoju baštu, ovu sortu bolonjeze možete posejati jer za 35 dana vam dospeva prvi plod, zapravo do prvih mrazeva. To nas dovodi do priče o turnusima tikvica u bašti. Zapravo, tikvice mogu da imaju i do 9 turnusa. Šta to konkretno znači? Ukoliko imate veliku baštu kao ja, nije poželjno da odmah posejete puno grmova tikvica, jer tada će vam doći za berbu ogromna količina tikvica sa kojima nećete znati šta da radite. Ja zapravo smatram da sam u poslednjim sezonama zaista uspešno postavila sve turnuse u bašti, jer nikada nemam ogromne zalihe tikvica. Te zalihe se svode na nekoliko tikvica u višku. To je veliki uspeh s obzirom da u bašti posejem i do 55 grmova tikvica tokom sezone. Prvi turnus tikvica uvek počinje sa aprilskim rasadnikom koji je upisan u vašim kalendarima, a poslednji turnus je takođe upisan u kalendarima, završava se tamo krajem avgusta, početkom septembra, kada uvek sejem sortu bolonjeze. Verujte mi da je velika stvar, odnosno veliki uspeh kada tamo u septembru, kada se već završava vegetacija u bašti, imate sveže tikvice. Tikvice možete da sejete direktno, tako što ćete napraviti gnezdo, napunite mešavinu 3-2-1 i stavite 2 semena. 2 semena stavljamo zato što ne znamo kakva je klijavost tikvica, ali tu treba da ostane samo jedna biljka na kraju, jednu ćete prebaciti, odnosno presaditi. A kada vam ovako niknu 2 tikvice, jednu ćete obavezno presaditi i uvek birajte ovu jaču, bolju, jer ona će lakše podneti presadnju. Kada presađujete ovako malu tikvicu, potrebno je samo da joj malo odrežete koren. Koren režemo zato što na taj način motivišemo matične ćelije korena se što pre razmnožavaju i ubacujemo je u gnezdo. Ne treba skidanje listova. Ali ako presađujete ovako velike tikvice, obavezno morate da joj skratite ove listove i da samo prebacite ovu centralnu zonu, naravno šišamo i koren i sada je ova tikvica spremna za presadnju. Šta će se desiti ako ne ošišate tikvicu kod presadnje? Ona će odbaciti ovakve listove. Vidite i na prvi pogled
biste rekli da se ova tikvica nije primila. Zapravo ova se tikvica primila, nego je koren odbacio višak listova. Pogledajte centralnu zonu. Centralna zona je živa, jer ono što sam ja trebala ovdje da presadim jeste upravo ovo. Ovo je sve trebalo da se ukloni, trebala sam da presadim samo ovaj listić i centralnu zonu. Koren je upravo ostavio ono što sam ja trebala da presadim i odbacio ono što sam ja trebala da skratim. 15 dana nakon presadnje ili nakon nicanja počinje i prva ishrana tikvica. Prva ishrana jeste tekuće biljno đubrivo na bazi azota. Zapravo resursi u vašoj bašti u tom trenutku su uglavnom grašak. Taj prvi grašak koji ćemo obrati, to je onaj grašak koji smo radili iz presade, odnosno ozima setva graška. Od tog graška ćete napraviti tekuće biljno đubrivo, vrlo se jednostavno pravi, kilogram biljne mase, kompletno biljno telo graška zajedno s mahunama stavite u kantu od 10 litara vode i ostavite da fermentiše nekih nedelju dana. Nakon nedelju dana vaše tekuće biljno đubrivo je spremno za primenu. Vi ćete koristiti razloženo 1:10 sa vodom, ali na početku se može desiti da tikvica burno reaguje zato što je jako tekuće biljno đubrivo, pa morate da pratite nekih 15 minuta da li se ona sakupila, da li je povila listove. Ako se to desi, obavezno dolijete još malo vode i na taj način ćete razblažiti efekat đubriva. Ja sam inače pored boba s razlogom zato što je i bob resurs za azot, prema tome vi možete, s obzirom da imamo jako mnogo turnusa tikvica u bašti, kada oberete bob, takođe da kompletno biljno telo boba zajedno s mahunama stavite u kantu i na taj način uvek imate spremno tekuće biljno đubrivo na bazi azota za sve svoje biljke, pre svega za turnuse tikvica. Tikvice su veliki potrošači. Sad zamislite da jedan grm napravi onoliko puno bucmastih plodova. Znači da će se vrlo brzo istrošiti kompletna količina hrane koju smo stavili u svoje gnezdo. Zato je bitno da ih povremeno dohranjujemo tako što ćete koristiti tekuća biljna đubriva na bazi kalijuma, kalcijuma, magnezijuma, fosfora ili jednostavno samo oko njih posipajte pepeo. Tikvice jako vole pepeo, generalno sve tikvenjače, tako da samo šaka pepela pre zalivanja treba da se pospe oko grma i to je sasvim dovoljno za kontinuiranu ishranu. Zapravo ishrana tikvice radi se na 10 dana kada počinje njena berba. Dakle, svakih 10 dana ćete posuti pepeo oko nje. Ali naravno ovo se odnosi na zemljane bašte zato što su permamodeli samoodrživi sistemi. Jako je važno da znate da je mnogo praktičnije da resurse koje bi hranili svakako tikvice stavljate oko samih tikvica, pa recimo nemojte da pravite tekuće biljno đubrivo od graška, već stavite sav otpad graška oko same tikvice na početku i vi ste na taj način nahranili, jer permamodeli su samoodrživi sistemi i s obzirom da su u pitanju direktni komposteri, odnosno direktna organska prihrana, sasvim je dovoljno da koristite resurse, ali ova priča o pepelu odnosi se i na permamodele. Zapravo, postoji epizoda o upotrebi pepela gde sam vam pojasnila koja je uloga pepela u permamodelima. Pa pepeo zapravo aktivira mikroorganizme. Zapravo pepeo izaziva mnogo jače umnožavanje mikroorganizama u permamodelima i samim tim jaču mikrobiološku aktivnost. Pa se inače pepeo na 15 dana posipa po permamodelima, osim tamo gde je paradajz, patliđan i krompir. Pa tako, oko tikvica ćete na 10 dana redovno posipati pepeo, bez obzira da li ste u zemljanoj bašti ili u permamodelima. Najveći problemi kod uzgoja tikvica, bez obzira gde ih uzgajali, da li je u pitanju zemljana bašta, balkon bio bašta, permamodeli ili na travi, je to što ne znate da njih isključivo oprašuju insekti. Dakle, neophodno je da dođe do kontakta insekta i samih cvetova. Takođe, biljka ima muške i ženske cvetove. Prema tome, to oprašivanje ovde zaokružuje čitav sistem plodonošenja. Bez ovog oprašivanja nema plodova. I tu se pojavljuje ono vaše čuveno pitanje, zašto mi trunu plodovi na tikvicama? Pa zato što nisu oprašeni. Hajde da vas podsjetim šta su muški, a šta ženski cvetovi. Pogledajte ovu bujnost, pogledajte ovo blagostanje i na prvi pogled ja bih se radovala zato što ova tikvica bolonjeze bi trebala da da jako brzo i veliku količinu plodova. Ali znate zašto se ja ne radujem? Zato što su ovo muški cvetovi koji se još uvek nisu otvorili. Što znači da sve ove moje
ženkice, odnosno ženski cvetovi, neće biti oprašeni. Samim tim ja samo mogu da skinem ove plodove i da ih iskoristim u neku supu, jer se tu neće razviti tikvice. Da bi se ova tikvica razvila, potrebno je da se ovaj cvet opraši samim muškim cvetom. Tu se radi i ručno oprašivanje ako nema insekata, recimo u kišnim danima. Jedino tada se može razviti plod. Ovo vam je muški cvet, pogledajte razliku, ovo je ženski cvet. Vrlo često zovete plodom, a zapravo to nije plod. Dakle, tu nastaje i najveći problem kod uzgoja tikvica. U ovoj mojoj situaciji ja mogu da očekujem plodove tek od ovih malih ženskih cvetova, jer tada će se uravnoteženo otvoriti i ovi muški cvetovi. Uzgojni problemi kod tikvica su upravo ti. Imamo ili puno ženskih cvetova, niti jedan muški cvet, ili imamo puno muških cvetova, a ni jedan ženski cvet. I tada takođe imamo jednu stresnu situaciju. Ovakve situacije gdje imamo puno ženskih cvetova, a ni jedan muški cvet, se lako reše ukoliko recimo neko u komšiluku ima tikvice pa posudite muški cvet, ili vrlo često od tikava uzmem muški cvet i oprašim tikvice, zaista je funkcionalno i na taj način dobijem plodove. Takođe, ako imate jedan muški cvet koji neće stići vaš ženski cvet, možete slobodno da ga stavite u kesicu i stavite u frižider i da sutra radite ručno oprašivanje, jer to nas sve vodi do ručnog oprašivanja. Ova situacija će vrlo brzo da se ustabili. Nekako na početku tikvice, dok se ne otvore ti njihovi plodonosni kanali, ja to tako zovem jedna kompletna energija biljnog bića, imaju ove funkcionalne probleme. Kasnije tih problema nećete imati. Tako da na početku, ako ste nestrpljivi da pojedete svoj prvi plod tikvice, zaista morate ovako malo da savladate neke veštine i da budete virtuozi, posebno vi koji uzgajate u okviru balkon biobašte. Ako imamo suprotnu situaciju, puno muških cvetova, a ni malo ženskih, to je malo stresnija situacija. Postoji epizoda u kojoj pokazujem kako ćete to da rešite. Tada je potrebno da pokidate sve te muške cvetove, da dobro nahranite vašu biljku, jer to je pokazatelj da je vaša biljka pod stresom. I to nas dovodi do još jednog pitanja koje često postavljate u učionici na našoj edukativnoj platformi, da li se tikvice orezuju kao recimo tikve. Tikvice se ne orezuju, one su grmovi. Ono što jedino možemo da radimo tokom sezone jeste da im skidamo višak listova. Zašto se to radi? Ako slučajno vaša tikvica preraste u veliki grm, pa onako ima jako mnogo tih listova koji sprečavaju ulazak oprašivača, jako je važno da proređujete te listove kako biste obezbedili prohodnost za oprašivače. Jedino tada možemo orezivati listove. U suprotnom, tikvice se ne orezuju. Ono što možete da radite jeste da ih podižete na vertikalni uzgoj. Vertikalni uzgoj je objašnjen na kanalu, vrlo je kreativan, vrlo zanimljiv, zato što vam obezbeđuje da uzgojite mnogo više hrane na jednoj gredici. Kao što sam rekla na početku, sve tikvice su grmovi. Tikvica će vam zauzeti kompletnu gredicu. Uz nju možete eventualno paradajz sa jedne strane, odnosno bilo koju visoku kulturu, i sa druge strane neku nisku kulturu koja voli hlad. Ali tikvice zauzimaju centralno mesto na gredici. Ako imate malu baštu, savjetujem da tikvice uzgajate vertikalno i na taj način možete jako mnogo kultura uzgojiti na istoj gredici sa tikvicama. Sada smo došli do ključne tačke, u pitanju su bolesti koje se mogu razviti kod tikvica. Zapravo, jako malo bolesti se razvija kod tikvica. Jedna od njih jeste pepelnica, ali ja ne bih pepelnicu zvala bolešću tikvica. Zapravo je pepelnica pokazatelj pada imuniteta tikvice. Tako da ako vidite da se na samoj površini lista tikvice razvila neka brašnasta gljivica, tako da možete da vidite te brašnaste fleke, jer ja trenutno nemam pepelnicu u bašti, tada nemojte da krećete sa tretmanima. Ta pepelnica vam govori da vaša tikvica je umorna, da je došlo do pada imuniteta i tada je važno samo da dohranite svoju tikvicu. Zapravo, delovanje bilo kakvim prirodnim fungicidima je greška u toj situaciji jer vam promiče ključna stvar, a to je da fungicidi tada neće da pomognu vašoj tikvici. Tada je potrebno samo da je zalijete kvascem i da pospete oko nje pepeo i pepelnica će se povući. Svi listovi koji su zahvaćeni će svakako da propadnu, ali će vaša tikvica i dalje da plodonosi.
I na kraju smo došli do uzimanja semena od same tikvice. Zapravo je jako bitna stvar kada ćete odvojiti materinsku biljku. Kada ostavite plod tikvice da poraste kako bi uzeli seme od tog ploda, kompletna biljka ide u tom materinskom pravcu. Tada biljka više neće davati druge plodove, već će razvijati samo taj jedan plod. Zato vam savjetujem da ako imate malu baštu, nemojte odmah da ostavite plod za seme. Plod možete da ostavite malo kasnije, kada recimo uberete 5-6 tikvica sa jednog grma, onda ostavite jednu lepu tikvicu da sazreva do kraja vegetacije. Ta tikvica mora da bude potpuno zrela, odnosno nju ćete iz bašte da iznesete tamo u oktobru pre prvog mraza i tada možemo da kažemo da je njeno seme reproduktivno. Seme iz tikvica dobija se ispiranjem same pulpe. I došli smo do kraja ove epizode. Nadam se da vam je epizoda Sve o uzgoju tikvice na jednom mestu od velike koristi. Ali od velike koristi vam je i novi edukativni paket koji je izašao prošle nedelje, koji u sebi sadrži 2 brošure. Prva je Od semena do ploda, gde vas, počevši od ledine, vodim čitavim procesom do postavke svoje bašte i sadrži kalendare za sve klimatske zone i za celu godinu. Druga brošura je Kozmetika iz vlastite bašte, gde imate jako mnogo zanimljivih recepata kada je u pitanju sama tikvica. Takođe imate još 4 predavanja, ishrana i zaštita biljaka od semena do ploda, zatim kako da uzgojite 70% više hrane iz svoje bašte i 2 predavanja. Jedno se odnosi na postavku bašte na otvorenom polju, a drugo na postavku balkon bio bašte. Ukoliko ste zainteresovani za taj edukativni paket, imate link u komentaru ispod ove epizode, prijavite se i kupite.